Kreme, nesrećo jedna. Štapić si mi dao. A sad me ljubiš. A? Jel tako? To što je uradio, stvarno je ispao izdajnik, ispao je dvoličan, ispao je da nema svoj karakter, da nema svoj obraz. I da mi nisi da opet bi išlo u izolaciju. Opet, pa jeste. Zato nisi trebao da mi daš. A zato sam ja rekao da budem zadnji. Kreme, kad nekog voliš, onda treba da ga voliš i da budeš do kraja, tako, razumeš? I šor da te volim. A ne da mu daješ štapiće. Tako je kao moralo da bude, morao sam, pošto ti si dobila dosta štapiće. Ali opraštam mu sve, šta drugo da kažem. Ali ja sad znam da oni tamo što gledaju misle da si izdajnik. I da nisi dobar čovjek, nego da taktiziraš. Veraš Boga da to istina nije? Jeste, Kreme, veruj mi makar jednom šta ti kažem. Nesrećo jedna. Stvarno si nesreća, Ajde, izvini, Kreme. prosti, molim te, bate. Nije sam 4 mesina, ja s nekom namjerom i znaš da sam ja za tebe da ideš skroz gore. Sad sam definitivno sigurna da me Ekrem Jevrić gleda u ovoj kući kao konkurenciju i sve ovo da se ja postavim zaslugu i da prođem i izolaciju arenu je bilo njegovo ispitivanje kako ću da prođem sa glasovima. Da je Stanija izašla sa imanja, a naziv ostao, manju bi imao ja konkurenciju ovde. Opasno si se zajebo. Sve nešto bez veze, pravo ti kažem. Propade ti. Ide sve Ovako. nešto, bravo, ajno. Bićeš ti uskoro, goodbye Charlie. Da. U jednom trenutku deluje da je dobar i naivan, a u drugom trenutku deluje da je povodljiv, da je taktičar i da možda ga Era uzeo pod svoje i onda se okreće protiv mene i to mi se ne sviđa. Najbolja bila prije